Razgovore Marka Janjuševića, Janjuša i Aneli Ahmića nastavio se u dvorištu elite, te Aneli čak otkrila da je pao poljubac između njih. Ja tebe volim i to je to. Nije mi jasno što ti mene sada ljubiš, upitala je Aneli. Oni su odlučili da dobro razmisle, a nakon toga i ozvaniče u kakvom su odnosu. Pa i ti mene ljubiš, rekao je Janjuš. Zamisli sutra da dođe do nečega, govorila je Aneli. Nema do čega da dođe. Ti si mene navukla opasno. Ja tebe ne mogu da otkačim, a ne mogu ni da ti odolim. Ja priznajem da imam emocije prema tebi, ali i ti si mene navukla. Razmislit ću do sutra, govorio je Janjuš. Ja tebe ne mogu blokirati u kući kada živimo zajedno, ali nemoj me dirati kada odem u pub. Ja tamo kuliram, kao i ti što kuliraš ovdje u rehabu,